Da, zapoj. Prekine mi uvačiš, ne sam sada kažem ono što on kaže. Ali dobro neke... ali sada se saborom da muškarac treba da bude dobar u seksu i da donosi pare. Tako da slobo... Misliš ono dobar penis mi da, ovo jedno si predstavljena sam sa jednim. Što se tiče seksa, nemam zamerke, ali... Nije dobra je i ljubičasta. Ali ovaj... Kako nemam, jedan drugi ga brata. Bilo je super dok je bilo...